Ljudi, mi ako uvedemo Rusiji sankcije, Rusi ladno mogu da kažu, mi ćemo priznamo nezavisnost Kosova, vi ste i ovako protiv nas, vi ste se pridružili Zapadu, mi ćemo u međunarodnim fondom, mi ćemo Kosovo da priznamo. I šta mi ne radimo? A možda put ili odluku Rusije proprati još desetinu tih nekih zemalja tipa Belorusija i Jermenija, Kazahstan i to. Znači šta, sami sebi da zabijamo nož. A sad Zapad jednostavno je prvi prekršio međunarodno pravo. Ne možeš ti sad na jednoj teritoriji. Slušajte ljudi, mnogo zemalja je nestajalo, mnogo je nastajalo, mnogo zemalja je nastalo nezavisnih. Evo, setimo se sad u skorije vreme. Naprimjer, ta Eritreja se odvojila od Etiopije, ta zemlja nije postojala. Istočni Timor se odvojio od Indonezije, to zemlja nije postojala. Sudan se podelio isto na Severni Sudan i Južni Sudan. Mislim, nove države nastaju. Mislim, kao što je evolucija ludilo ovo, tako se i u međunarodnoj politici menjaju karte sveta. Znate, mislim, anahronizmi i te stvari nisu večite. Evo, engleska kraljica, ona jeste i dan danas, mislim, sad će Charles da bude predsjednik, mislim, kao suveren celog Commonwealtha. Kad kažem Commonwealth, to mislim Australiju, Novi Zeland, Kanadu i to. Ali generalno to nije ta vlast i ta moć i taj uticaj kao što je nekad imala britanska imperija, mislim. Mislim, britanski sad kralj ga dođe u Kanadu, on ima funkciju kao predsjednika države. To su parlamentarne države koje imaju samo premijera. Znači, kod njih ne postoji funkcija predsjednika države, jer generalno tu reprezentativnu funkciju obavlja britanski kralj. Mislim, ko je čisto, eto, mislim, nema on neku vlast, nego, eto, čisto kao figura, koji sad u Britaniji, mislim, vidite koju počast su oni dali kraljici, 7 dana, ludilo svi ali generalno, oni vezuju, mislim, vlast pravu u Velikoj Britaniji ima parlament, to jest vlada, ali jednostavno oni tom daju neki veći značaj nego što jeste. Mislim, Ujedinjene nacije, ljudi, u Ujedinjene nacije postoji dan danas 5 stalnih članica. Mislim, hteli oni i ne hteli, ja znam, ali tako urađeno posle Drugog svjetskog rata, što nisu stalne članice Japan, Nemačka i na primjer, Italija. Mislim, nisu to tako male zemlje, ali oni su, nažalost, izgubili rat. I posle 70 godina od gubitka, skoro jednog veka, oni i dalje se zna ko je glavni. I ima tu stalne članice. Velika Britanija, Engleska, to jest Francuska, Amerika, Kina i Rusija. Nije Japan. Ne Japan, ako je Japan mnogo ekonomski izgubio je rat, nažalost, i on ne može da bude stalna članica Saveta bezbednosti. Tih 5 stalnih članica bezbednosti imaju pravo veto na sve. Znači, tako je uređene Ujedinjene nacije da imaš pravo na veto. I sad Rusima, oni ne mogu da stave svetske sankcije, znate, kao što su nama. Jednostavno, veto. S druge strane, nikad Kosovo ne može da bude nezavisna država i priznata Ujedinjenim nacijama, sve da postoji čiji veto? Ruski veto. Zato je nama bitno ovo, mislim, što mi ne uvodimo sankcije Rusiji i to, pa neko kaže, pa znate, Evropa nam da... Mislim, mi smo u vrlo nezavisnoj situaciji. Ovde nas stiskaju sa zapada, šalju nam preteće poruke i pisma, a s druge strane mi nemamo gde. Jer mi se držimo te slamčice tog međunarodnog prava, to nam je jedino preostalo. Mi smo svesni da mi tu sad ne možemo s nekom vojskom da se bijemo s njima, to nema šanse. Mi čekamo situaciju da se promeni neko međunarodno okruženje, da neke stvari budu drugačije, pa nekako da se izborimo za neka svoje prava. Ali dok to ne dođe, najbolje je biti neutralno, znate. Jer drugo je biti moćan i veliki, znate. Rusi, Kinezi, oni mogu da se odupiru, jer oni imaju resurse. Kao prvo, to su tako velike zemlje koje jednostavno nemoguće da mu praviš sankcije u celom svetu. Razumete? Mislim, s druge strane, ti ne možeš ni vojno da se igraš. Tipa ide ruski trgovački brod, tanker, nosi naftu. I ti ćeš sad da ga presretneš i da ga zapleniš.
A šta ako iza tog broda ide ruska podmornica? Ili ne znam, oni zaplene. Znači, gde su veliki, tu ne može da bude velikih trgovačkih sukoba na otvorenom okeanu, znate. Tako da sve ono što oni pričaju, mi ćemo uvedimo nafte. Pa uzmite vi ruski tanker, pa tamo na Atlantiku uzmite pa ga pretresajte ili ga zaplenite. Pa baš me interesuje šta bi bilo. Znate, to su neke priče. Ali kako će se ovo rešavati, situacija se sad sa ovom odlukom dodatno, ali to je na frontu, to su smešne stvari. Da li je 5 kilometra osvojio neko selo, grad? Mislim, ovo je veliki rat iscrpljivanja i prava kriza i pravi izazovi tek dolaze posle ovih referenduma i mogu da vam kažem da su to strašni novci. Amerika je zvanično priznala 16 milijardi dolara od početka rata da je dala za oružje Ukrajini. Znači, vi morate da sigurno puta 3. Samo na oružje. Puta desetine, a možda i stotine milijardi dolara finansijske pomoći za održavanje ekonomskog preživljavanja tog naroda. Plus one izbeglice i sve. Znači, ovaj rat će do kraja godine stotine milijardi dolara koštati zapad. Znači, direktno koštati finansijski. Ukrajinci nemaju pare, ljudi. Oni su i pre ovog rata bili prezaduženi, jednostavno nemaju, ne mogu, razumete. A s druge strane, rat u Afganistanu je Amerikanci koštao oko 1000 milijardi dolara za 20 godina. A ovo možda bude, verujte, 1000 milijardi za godinu ili 2 dane, ali ovo nema kraja. Mislim, nema ovde nekog dogovora sad, mislim, ovo će se prolaziti, pa to će bude, mislim, to će da traje, to treba oružje, treba municije, treba hrana. Kažem vam, danas je žito poskupilo 7,5% na berzi. Šta ako ponovo Rusi kažu, ne može više Odesa da se koristi kao flota, ako se nešto sve je moguće. Tako da ne znam, mislim, situacija je krajnje neizvesna, ko će pobediti ne znamo, ali neće to biti brzo završeno. Da li je za ovak nestao unipolarni svet? Pa jeste, upravo jedino kad je svet bio unipolaran, mislim, to ću da vam kažem, unipolaran svet kad vlada jedna nacija, jedna ideja, jedna klasa, to je bilo nakon pada Berlinskog zida. Znači, to je neki period od 10-20 godina kad je pao Varšavski pakt, Berlinski zid, jednostavno, kad je bio predsjednik u Rusiji Boris Jelcin, Kina je tek bila izašla slaba, jednostavno to je zapadna civilizacija, bukvalno tih 20 godina je bila prvi put u istoriji gde je bila totalno dominantna. Pre toga, slušajte, velike sile prave veliki problem u tome što svi ti ratovi, sve te žrtve, to nije nestalo tek tako. Mislim, sećamo se tog velikog rivaliteta između španske flotile i engleske. Jednostavno, svet prirodno traži svoje neprijatelje. Kao Amerikanci. Mislim, daj ljudi, što da ne živimo svi, ova zemaljska kugla je dovoljna za sve nas, mislim. Imalo bi dovoljno svega i svačaka, samo da nismo alavi i da nismo bahati. Jer ta alavost i bahatost dovodiš do tih kriza, do te gladi, do tih ratova, do svega toga. Mislim, zbog čega mislim da se raspao Varšavski pakt? Pa molim lepo, što mora sad NATO da se širi, mora svaku zemljicu? Šta će NATO u Estonija, Litvanija, 1.000.000 stanovnika, šta to će sad, ne znam šta. Mislim, hajde i sve to, i Varšav, i Poljska, i to, sad ni to nije dovoljno, pa daj da idemo na Ukrajinu, pa daj da idemo na kraju šta će, ljudi, koga ti neko izbaci na 100 kilo pečenja, brate, i vina i svega, i ti sve pojedeš, hoću, daj mi. Mislim, alavost dovodi do tih ratova. Mislim, zato i treba da postoji bipolarni svet. Treba međusobno snage. Mislim, imaš tu Kinezi, imaš neku sferu uticaja, imaš Ruse, neki imaju neku sferu uticaja. Ovo ovde, ovo onda, podeli se negde. Pa što mora sve jedan da kontroliše? Ne možeš ti da kontrolišeš i energiju, i hranu, i tehnologiju, i sve da se ti pitaš, i sve da budeš. Mislim, upravo iz te dominacije rađa se mržnja. Jer uvek onaj koji je inferioran, on osjeća da će stalno da mu udara packe, da će uvek da ga zeza. Pa Putina je zezio već 10 godina, ljudi.
Pa te tajne službe i to, samo što ne izmišljaju, ne prođe 2 godine. Te afera Skripalj, te ovaj otrovan, te ubio ovog, te Navalni popio otrov ovde, te im ne daju, dopinguju se svi na olimpijskim igrama, ljudi, pa jednostavno ne prođe malo, kljuc, pa jedne sankcije, pa druge sankcije, pa jednostavno čovjek ga te neko kljuca ceo život, jednostavno pukneš.